U današnjoj epizodi gledat ćete naš intervju sa Miss Temišvara, koja je inače naša, znači Srpkinja. Također, bili smo u Kinološkom savezu Srbije, gde pričamo o Cacibu 2017. godine. Sa našim kućnim nutricionistom pričamo o ishrani pasa i o tome kako treba da se ponašaju psi u ovim hladnim zimskim danima. A zajedno sa Revijom Zov promovišemo jednu veoma značajnu akciju Večna kuća i za ljubimce. Zahvaljujemo se našim prijateljima Huseu i Kinološkom društvu Novi Beograd. Uživajte! Ekipa emisije Pet Friendly nalazi se u Temišvaru i sa posebnim zadovoljstvom želeo bih da predstavi veoma interesantnu osobu, Tanju, našu misicu koja govori srpski jezik. Otkud to? Govorim srpski jezik pošto ja sam prava Srpkinja. Mislim, kod nas kući mama, tata, baba, deda, svi pričaju srpski, tako da naravno i ja pričam srpski, pošto smo mi Srbi. Naravno pričam rumunski, pošto drugari u školi i tako. Moram da pričam rumunski, pošto živim u Rumuniji, ali kući sa babom, sa dedom i tako, samo srpski pričamo. Sjajno. A pošto si se tako lepo ti stoji ta kruna, možeš li nešto da nam više kažeš o tome, s obzirom da si aktuelna misica za 2017. godinu u Temišvara? Da, mogu. Konkurs je se održao 10. decembra. I to nam je baš bilo super, iznenađenje je bilo za mene, pošto nisam se očekivala ni najmanje da se to desi. Učestvovale su jako puno lepih devojaka i mislim, nadala sam se kao i svaka, ali to nam je bilo i meni, i mami, i tati, i svima, mislim, mojim drugovima i tako. Bilo nam je jako veliko iznenađenje da sam baš ja mis. Osim Miss Temišvara, bila sam i Beauty of Romania. Taj konkurs se održavao početkom avgusta, pa to je bilo opet tako veliko iznenađenje, ali nisam mogla da idem u kinu pošto nisam punoletna i devojke treba da su punoletne ako idu na taj Beauty of the World. Imam još jedan mis, mis se Mikuša, tamo gde ja živim, u gradu u kojem ja živim, to je pored Temišvara. Ono što je meni bilo interesantno jeste da to imaš samo 16 godina i pored svih tih titula, pored škole, gimnazije, pre svega koju redovno pohađaš, baviš se još i sa mnogim nekim interesantnim oblastima. Hoćeš li i to da spomeneš? Biće isto jako interesantno našim gledalcima. Da, da, naravno. Inače, ja pevam od kada imam 6 godina. Pevam sa tamburaškim orkestrom sa tatom, pevam narodnu muziku, rumunski i srpski. Inače sam član Kuda Sveti Sava iz našeg grada i volim i da šminkam. Pre par meseci učila sam to na neki kurs za make-up i eto, volim i to da radim, sve ja volim. Divno, divno, zaista si specifična u svakom smislu, tako mlada, a opet zainteresovana za puno toga. Malo pre si mi takođe u neformalnom razgovoru rekla da jako puno voliš životinje, pa možeš li da nam kažeš koja je to bila tvoja omiljena životinja? Omiljena životinja mi je bila veverica koja je uginula pre 3 godine. Imala sam vevericu koja se zvala Vivi. Jako mi je drago bilo, jako sam je volila. One živu negde oko 3-4 godina, ali moja je živela 5, tako da je baš super bilo sa nama. Da li bi imala poruku za naše gledaoce možda koji još nisu nabavili kućnog ljubimca? Pa imati kućnog ljubimca znači imati ljubav prema nekoga. Mislim, znam kako mi je bilo meni kada sam imala vevericu. Volela sam je jako, jako, jako i svaki čovek koji, ne znam, nema nekog kućnog ljubimca, kao da nešto mu fali.
ja bih možda tu ono dodala, izvini, kao da ne živi, možda i čak i kao da ne postoji. Da. Oplemenjuju na život. Da, da li se slažeš sa time? Tako je. I svaki koji nema kućnog ljubimca, mora da ima. Bez obzira, znači, da li je to veverica, da li je to zeka, pas, kuca, maca ili... ili bilo šta. Tanja, reci nam, da li u neko skorije vrijeme planiraš dolazak u Srbiju? Da, ja sam više puta bila u Srbiji, bila sam u Novom Sadu, bila sam u Beogradu. Jako mi se sviđa. Srbija bi bila jedina zemlja gdje bi ja voljela da živim. Znači, iskreno vam kažem da jedina. Ukoliko bi dobila neku priliku da se baviš manekenstvom u Srbiji, da li bi onda možda se preselila i ostala da živiš u njoj? Da, ostala bi da živim u Srbiji. Ostala bi, ako bi bila ta prilika. Shutterstock Music. Sa nama je doktorka veterinarske medicine Snežana. Snežana, dobar dan. Dobar dan. Kažite nam, o čemu danas govorimo? Danas ćemo razgovarati o vlažnoj hrani, ali ću uporomiti u jednoj rečenici koliko svežeg mesa ide u 1 kg platinuma. U 1 kg platinuma ide 1300 grama svežeg mesa. Ujedno, to je i nagradno pitanje za naše gledalce. Delimo tri nagrade, znači kilogram i po hrane, suve hrane je nagrada za tri gledalca koja daju tačan odgovor na naš mail. Što se tiče, osim znači, suve hrane za koju smo rekli da je najkvalitetnija na evropskom, a možda čak i na svetskom tržištu, mi u našoj ponudi, to je Platinum u svojoj ponudi, ima i proizvode vlažne hrane, takozvane konzervirane hrane. Konzervirana hrana je takođe izrađena od najkvalitetnijih namirnica koje spadaju u ljudsku, koriste se za ljudsku upotrebu. I šta je ono što je specifično? Specifično je to da se ti proizvodi pakuju u tetra pak ambalažu koja prilikom procesa prerade se izlaže visokim temperaturama. I u ovom četvrtastom obliku ta visoka temperatura ne mora da deluje predugo, tako da samo se menja ivični deo hrane, ostalo, sredina, ostaje potpuno sveža sa svim sačuvanim vitaminima, mineralima i svim hranjivim materijama koje su neophodne da budu u tom jednom proizvodu. Ono što je interesantno još, znači u vlažnu hranu se ne, prilikom proizvodnje se ne dodaje voda, tako da ekvivalent prosečne konzerve od 800 grama je Platinum pakovanje od 375 grama. Snežana, ili se psi mogu hraniti samo sa vlažnom hranom? Kada su Platinum proizvodi u pitanju, da. Ali nije nešto što je krajnje linije ekonomski najisplatljivije, jer bez obzira na sve, i u Platinum proizvodu vi imate jednu određenu količinu vode praktično, koja se u suvoj hrani ipak eliminiše procesom proizvodnje, tako da vi dobijete ipak suvu hranu kao koncentrovano hranivo, a vlažna hrana se koristi kao dodatak ishrani, kao namirnica kod pasa koji imaju problema trenutno, znači ne mogu da gutaju ili su u krajnjoj liniji samo jako razmaženi. Samo da se nadovežem još malo na Snežinu priču, ovo je hrana bez genetski modifikovanih sastojaka i takođe može da se meša sa suvovlažnom hranom. Zašto je bitno? Bitno je zbog toga što glavni, da kažem, pokretač apetita psa nije oblik, nego je miris i konzistencija same hrane. Tako znači, kad se pomeša, pošto eto tako da kažem, ljudi su malo tu mešali prste, pa su se dobile dva tipa, može grubo da se podele, dva tipa psa, uopšteno. Oni psi sa jako izraženim nagonima, koji gutaju, koji sve jedu, međutim imamo i one pse koji jedu samo da bi živeli. I sada nije toliko, ima problem i u psima, međutim ima i problem u doslednosti samih vlasnika. Međutim, ovo može da pomogne, jer se na taj neki način može da se reši problem pasa koji neće da jedu hranu koja je jedan od načina rešavanja problema pasa koji neće da jedu suvu hranu. I još samo da kažem da nije bitna raznovrsnost ishrane, da kažem, jer to predstavlja opterećenje za digestivni trakt psa,
bitnija je doslednost u ishrani psa nego raznovrsna ishrana, jer i vi ovom hranom dobijate kompletno, zadovoljavate kompletne potrebe vašeg ljubimca. Ukoliko ste zapamtili tačan odgovor, a odgovor je 1300 grama, slobodno možete posetiti stranicu www.platinumserbia.rs i tamo pronaći njihovu mail adresu na kojoj možete ostaviti svoje podatke i dobiti vredne platinum nagrade. Nekada davno živeli su muve, krpelji i komarci. Ali mi smo pronašli Advantix, koji štiti od parazita i smanjuje rizik od krpeljske groznice i lajšmanioze. Advantix je veterinarski lek. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo, indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa vašim veterinarom. Švedski kvalitet bez GMO sastojaka. Veliki procenat mesa. Besplatna kućna dostava na teritoriji Srbije. Sve za kućne ljubimce. Za halapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum. Sa najmanje 70% svežeg mesa, brižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Evo, drago mi je što kažu sad nova godina, pa počeo Kinološki savez Srbije, tako da priprema 60. jubilarnu međunarodnu izložbu pasa svih rasa u halama Beogradskog sajma. Za razliku od prošle, neće biti samo u jednoj hali, nego ovaj put će biti u dve hale, to je hala 1 i hala 4. Što znači da će biti veliki prostor, imat ćemo veoma pogodnost i za nemačke ovčare koji su bili uskraćeni u prošlom vremenu za jedan dobar ring, što je trebao obično da bude pripremljen za nemačke ovčare, a mogu da kažem ovaj put da će biti vrlo zadovoljno. Također možda ste primetili da su i rottweileri bili u velikom broju prošli put, zato što smo mi i njima obezbedili jedan veliki ring gdje su sa svojim psima komotno mogu da ih izlažu i na kraju sam, što kažu, svi su došli da se zahvale savezu što je ipak njima omogućio ovakav prostor. Za ovu manifestaciju Kinološki savez Srbije angažovao negdje oko 18 sudija, od kojih je 8 iz inostranstva i to su sudije, mislim da iz Rumunije, Italije, Mađarske, Belgije, Rumunije, tako ja mislim, i Crne Gore, koliko se sećam, ali to su izuzetno vrlo, vrlo cenjene sudije i to nam je u cilju svaki put, skoro oko pola sudija na Beogradskoj izložbi će biti baš iz inostranstva, tako toliko nam traže baš članstvo. Svaki koji je zainteresovan za Beogradsku izložbu, znači mora na vreme da prijavi svoga psa. Samo bi molio, stvarno oni, pošto nama je zadnji rok je 14. februar, oni da to odrade onako baš na vreme, jer da nam ne predstavlja jedan veliki problem u izradi kataloga. Izložba zaista već imamo, što kažu, dobar broj prijava, što me iznenadilo, jer do sada uvek čekamo malo ne zadnji dan pa da sve prijavimo. Pa mogu da kažem ovako, mislim, Beograd zaista jedna izložba koja
izuzetno dobro organizovana. Retko mogu da kažem da u regionu jedna skoro može da se uporedi sa Beogradom. Osim kad se priča na primjer o nekim velikim izložbama kao što se radi u Italiji. Italijani su veoma veliki majstori za organizaciju i oni stvarno znaju da organizuju jednu takvu manifestaciju da svi budu zadovoljni. U svakom slučaju, svakako mogu da pohvalim recimo izložbu u Hrvatskoj, recimo, pa u Budimpešti, pa onda u Sloveniji, u Ljubljani, tako da ima tu i dobrih izložbi. Jedino što se ponosim sa tim još uvek ovako, na našim izložbama još uvek, uglavnom su naši izlagači. Naprimjer, od 1000 pasa mi imamo 900 naših izlagača. Za razliku od drugih zemalja, na primjer, od 1000 pasa oni imaju svojih 200 pasa, a 800 iz inostranstva. Šta je problem sa stranim izlagačima? Problem je granica i ti propisi još uvek veterinarski koji u stvari na njih onemogućavaju tako komotno da dođu kod nas i da se vrate. Pa znate šta, uglavnom imamo veliki broj posmatrača, mislim, to kao posetilaca, verovali ili nekoliko, ja čujem od sajma, pošto sajam uglavnom naplaćuje karte i ulaznice i sve ostalo. Oni kažu, na primjer, da za beogradsku izložbu, recimo, uglavnom imamo negde od 6 do 8.000 gledalaca. To je nekad bilo. Taj broj varira od izložbe do izložbe, ali u svakom slučaju puno ih dolazi. A što se tiče izlagača, rekao sam da imamo negde između 1000-1100 pasa uvek. U suštini, taj broj uvek se ponavlja iz godine u godini u istom broju opet. Još jednom samo bih hteo da ovako da zamolim izlagače da ih podsjećam u stvari da zadnji rok prijave je 14. februar, a da ih podsjećam obavezno da svoje pse obavezno vakcinišu za izložbu i da budu mikročipovani. Bez toga neće veterinarska inspekcija da ih pusti u halu na sajam. Prema tome, nadamo se ovako sve najbolje, a pošto je jubilarna, ovaj put će biti veliki broj izlagača, veliki broj posetilaca i svakako zajedno ćemo mi što kao otvorimo novu kinološku sezonu. Shutterstock Music. Naša ekipa nalazi se u kompaniji Novosti, u gostima smo kod Revije Zov, a Revija Zov je pokrenula jednu veoma značajnu akciju. Sa nama je Miša, novinar Revije Zov. Mišo, dobar dan. Dobar dan. Epo ovako, dakle, mi smo od prethodnog broja Zova, koji je izašao 6. januara, poveli jednu akciju koja se zove Večna kuća i za ljubimce, kojom pokušavamo da objedinimo sve ljubitelje životinja, sve, da kažem, i naravno i vlasnike kućnih ljubimaca i oni koji to nisu, da bi Beograd konačno dobio posle svog ovog vremena jedno groblje za kućne ljubimce, jer taj projekat već duže dve decenije se provlači kroz gradske strukture i nikako da dođe na red. Evo, tako da sada trenutno kako stoje stvari, u novembru ove godine bi konačno trebalo da bude izgrađeno. Izgradnju realizuje Saobraćajni institut CIP u saradnji sa mnogim komunalnim preduzećima u glavnom gradu. Kako građani mogu da se priključe ovoj akciji? Kako mogu da učestvuju ukoliko žele? Mi smo otvorili grupu na Facebooku koja se zove Akcija Zova Večna kuća i za ljubimce, koju, dakle, naši čitaoci koji koriste društvene mreže mogu da posete, tako da što će ukucati ovo što sam ja već rekao. Naravno, naši čitaoci i u štampi i na internetu su verovatno to već pretpostavljam videli, jer je ta grupa deljena po društvenim mrežama. Takođe mogu da posete i naš sajt, novi sajt redizajnera na staroj adresi www.zov.rs, gde takođe mogu da dobiju informacije. Mi ćemo se truditi da u svakom broju razgovaramo sa
ljudima koji su direktno i indirektno vezani za ovu problematiku. Dakle, to će biti i kinolozi, i veterinari, i poznate ličnosti, i svi oni koji misle da svojim eto, mišljenjima mogu da daju neki doprinos da se ova akcija ubrza. Da se izgradnja groblja za kućne ljubimce ubrza, jer i pored toga što imamo datum, postoje još određene administrativne i birokratske prepreke koje za sada otežavaju realizaciju ovog plana. Kada, Mišo, mislite da će ceo projekat biti realizovan onako konačno? Da, kao što sam rekao, novembar je neki rok koji je dat. Međutim, zbog svih prepreka koje sam malo pre pomenuo, zato smo se odlučili na ovu akciju da bi napravili svoj vrstan pritisak javnosti, kako bi se eventualno ti neki problemi koji postoje rešili što brže i da zaista u novembru konačno Beograd posle svih ovih godina dobije i taj prostor za pokopavanje i kremiranje kućnih ljubimaca. Mišo, u svetu već postoje groblja za kućne ljubimce i to postoje odavno i to je sasvim jedna normalna stvar, jel da? Tako je. Dakle, više od jednog veka Pariz, London, New York i drugi veći gradovi imaju takva groblja. U bivšoj Jugoslaviji postojalo je jedno koje dan danas funkcioniše, ono se nalazi u Rijeci. Međutim, eto, veći gradovi i dalje kaskaju za tim. Dakle, Zagreb od pre 3 godine ima krematorijum, Ljubljana od pre 2. Prošle godine je u Novom Sadu otvoren prvi krematorijum u Srbiji, ali groblja i dalje nema. Prema nekim procenama u Beogradu trenutno ima oko 200.000 kućnih ljubimaca i ne treba mnogo trošiti reči na to koliko je zaista ovo neophodno da bi se jedan veliki komunalni problem i na kraju krajeva jedna civilizacijska da bi se jedan komunalni problem rešio i na kraju krajeva jedna civilizacijska tekovina konačno uvela i u našu svakodnevicu. Hvala puno, Mišo. Hvala vama. Naša ekipa TV5 Friendly se pridružuje vašoj akciji i naravno podržat ćemo vas u svemu što je potrebno. A mi pozivamo ovim putem sve gledaoce, sve ljubitelje kućnih ljubimaca, sve vlasnike kućnih ljubimaca da se pridruže ovoj akciji i najlakši način za to je tako što ćete ukucati na Facebook stranici Večna kuća i za kućne ljubimce. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledaocima. Danas ćemo iskoristiti priliku da kratko damo jedan savjet za vlasnike tokom zimskog perioda i kako da vide da je njihovom psu hladno. Naravno, nisu svi psi podjednako izdržljivi i nekima je više hladno, nekima je manje, pa shodno tome se treba i ponašati. Pa kao što smo već napomenuli, nekim psima je više hladno, nekima manje, odnosno neki brže postignu temperaturu, neki sporije. Ono što utiče na to da pas, da kažem, da mu je više hladno, to je pre svega dlaka koju pas ima. One psi sa tanjom dlakom se, da kažem, pre rasklade, odnosno na nekim temperaturama koje su više im je brže hlad, kao što su hrtovi. Za razliku od njih, oni psi koji imaju dugu dlaku, kao što su sibirski husky ili malamut ili newfoundland, oni mogu da podnesu i hladnije temperature. Također, ono što utiče jeste i boja krzna, jer zimi po lepom danu tamnije krzno može više da apsorbuje sunčeve svetlosti, odnosno toplote, i da se pre ugreje. Bolesni psi, mali psi, da kažem mladi štenci psi ili baš stariji psi, teže podnose zimu, odnosno sporije regulišu sobstvenu temperaturu i na njih treba obratiti također pažnju. I jednostavno treba u skladu sa stanjem psa i njegovom kondicijom voditi računa da li psa treba dodatno oblačiti i na kojim temperaturama ga izvoditi. Uopšteno, generalno za sve vlasnike pasa, do nekih 0 stepeni spoljne temperature ne bi trebalo psima da bude problem. Ispod 0 stepeni vlasnici malih pasa, štenaca i bolesnih pasa treba da obrate pažnju na ponašanje psa i generalno za sve vlasnike ispod 7 stepeni Celzijusa treba da obrate pažnju na ponašanje psa. Ukoliko pas cvili, ukoliko drhti, ukoliko podiže jednu šapicu ili traži neko toplije mesto da se skloni,
vreme je da krenete kući i da znate da su to neki simptomi da je vašem psu hladno. Ono što za kraj možemo da dodamo jeste da sve proizvode Husea možete da pogledate na sajtu www.huse.rs. Takođe Huse u svom asortimanu ima i melem koji je za, da kažem, potpomaže šapicama, 100% je prirodan, baz pčelinjeg voska, pomaže psima da lakše prebrode zimu, odnosno maže se na jastučiće šapa i time psa štiti od soli i od hladnoće. Takođe je pogodan i za letnji period kada je vruć asfalt i Huse je odlučio da u ovoj emisiji donira 3 TAS plusa, odnosno proizvoda za meleme. Prva 3 gledalaca koji se jave u redakciju Kinološkog saveza Novi Beograd će dobiti 3 proizvoda TAS plusa. Sada ćemo vam ispričati jednu priču. Nekada davno živeli su paraziti, veoma zli, buve, krpelji i komarci. I oni su mogli da prenesu bolesti. Ali mi smo pronašli Advantix, koji odbija insekte i tako štiti od parazita i smanjuje rizik od pojave bolesti kao što su krpeljska groznica i lajšmanioza. Advantix. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa vašim veterinarom. Švedski kvalitet bez GMO sastojaka. Veliki procenat mesa. Besplatna kućna dostava na teritoriji Srbije. Sve za kućne ljubimce. Za halapljive, za izbirljive, da zaseti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, grižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Ukoliko ste propustili neku epizodu, možete nas pronaći na YouTube kanalu. Samo ukucajte Pet Friendly Serbia. Za sve pohvale i sugestije možete nam pisati na dobro poznatu adresu Kinološkog društva Novi Beograd. Ponovo se zahvaljujemo Kinološkom društvu Novi Beograd i našim prijateljima iz Husea. Do sledećeg gledanja, uživajte!